Utisci su jako dobri. Rotary klub Pirot je jedan od 70 klubova u našem distriktu i spada u red, ajde da kažemo, najboljih klubova i najaktivnijih. Verovatno je prepoznati u svojoj lokalnoj zajednici i mislim da je on ovde zaista na svojim dobrim renomeom. Ono što Rotary klub Pirot radi za svoju društvenu zajednicu je veoma poznato, a ono što ćemo još uraditi i da će distrikt podržati Rotarijance i uopšte ovu opštinu je Balkan Fest koji će se održati narednog proleća ovde, gde ćemo okupiti Rotarijance iz nekoliko država, iz Severne Makedonije, Bugarske, Srbije, a možda bude još neka, i gde ćemo raditi na turističkoj promociji regije, Pirotske regije. Tako da mislim da to je veoma značajan projekat za vašu lokalnu zajednicu, a i za nas kao Rotari organizaciju. Između ostalog, to je jedan od projekata lokalnih, ali i naša organizacija se, kao što znate, bavi i mnogo drugim projektima na nivou cele države, tako da smo već ove godine uradili veliki broj donacija za škole, gde smo donirali dronove, gde smo donirali M-robote i opremu za vrtiće. Tako da Rotary radi zaista na pomoći svojoj zajednici, to je naša osnovna misija u Srbiji.